Ona tražila puštanje iz pritvora okrivljenih, odnosno optuženih za ubistvo moga brata, što nema nikakvog osnova, nema nikakve logičnosti, prvo iz razloga što se jedan od okrivljenih, odnosno konkretno izvršilac ubistva moga brata, Čilaš Đekić, krio 3 godine u Holandiji. Da je nevin, zašto bi se krio? Neko ko je nevin, nema čega da se plaši. Dođe i kaže, nisam nevin. Ali za to postoje dokazi da je on neposredni izvršilac ubistva moga brata.